gazdu, jednom izuzetnom čoveku, heroju socijalističkog rada, koji je zadužen za neke važne stvari. A te važne stvari, to su stvari DSZ i ono. I pošto je ono veoma važno, jer kad ne bi bilo ono, pa što bismo jebali bogati? Sigurno mu neće, jer je vrlo se ne kaže, ne daće neka budala.